Naziv je dečeg mjuzikla koji će se u centru Sava premjerno prikazati, biti izveden 4. oktobra u 11 sati. Gosti našeg programa su glumci tog mjuzikla, Saša Joksimović i Dragana Mrkić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. To se približilo sada, evo, to je to. Jeste. Boga mi približilo se 4. 11 sati, da ne bude da mi ne radimo ujutro kao vi. Od rane zore smo na daskama koje život znači. Da, od 11 ujutro već. Od 11 ujutro. Mi smo tamo već u 9, pola 10, spremamo se. Probe urođene, sve urođeno, sve isprobano. Sve je isprobano, znači u pitanju je mjuzikl za decu. Pod naslov je Srpska bajka i eto, pozivamo ovim putem svu dečicu da dođu u Sava centar u 11 sati. Šta naše deca vole da gledaju u pozorištima, u bioskopima? Šta zaokuplje dečiju pažnju? Koliko je mjuzikl u stvari kategorija koja dete potpuno može da mu drži pažnju? To je najveći problem, svi znamo. Tu su nam deca negdje istog uzrasta, pa zato da. Dakle, da li je mjuzikl dobra forma za držanje pažnje? Jeste. Mjuzikl je odlična forma za držanje pažnje, pošto je deci najteže držati pažnju. Ukoliko je nešto dosadno, ukoliko dete misli da to nije zanimljivo za njega, odmah kreće da se komeša, da priča, da ne prati program i tako dalje. Mjuzikl je odlična stvar, pevanje, uopšte neka priča koja je interesantna. Ovo recimo mogu da kažem dečiji triler. Može tako. Bukvalno od samog početka do kraja dete gleda ovako. I ne samo dete, nego i odrasle. A da, i reaguje deca fenomenalno, stvarno. Ali je u isto vreme sa decom najteže. Njih ne možete uopšte obmanuti na bilo koji. Pa ne može, ne može. Ali ovu predstavu, pošto smo imali prilike da odigramo nekoliko puta Po Srbiji. Po Srbiji, jeste, ne znam, u Smederevu i još nekim gradovima. Ma fenomenalno su primili. To je vrištanje, ono, navijanje. Znači, isprobano je, već je isprobano. Bukvalno sve imamo. Imamo šumu, imamo dvorac, imamo aždaju, imamo princa. Imamo kraljicu i vešticu. Kraljicu, majku i vešticu, to sam ja. Marina Aleksić igra princezu Milu. A Daniel Korša igra Rđavka. Jeste. Koji pokušava da otme princezu Milu, ali tu je hrabri princ Miljan koji će da ga nauči pameti. A to si ti. A to sam ja, da. I mogu da vam kažem da jako lepo miriše ovde na kraljevskim dvorovima ovakva klopa se mi servira. Da, vole i princeze i veštice ovako, tako da hranimo. Da. Može se reći, da. Osim toga što ima novu kod vas, na čemu trenutno radite, što zaokuplje vašu pažnju? Ja trenutno spremam novu predstavu sa Radetom Ukotićem, koji je inače i radio Srpsku bajku, adaptirao i producirao. Tako da sredinom novembra u Vuku radimo Gospodina poslanika. Tu pored mene igraju Marko Živić, Katarina Marković, Staša Radulović. I jedva čekam da krene to, onako punom parom. Komedija, urnebesna. To je najnovije nešto. Da. To je lepo. Vidi se da sa osmehom to govoriš, uživaš u tome. Jeste, jeste. Tako, kad dođe uvek neki septembar, uvek je neki novi projekat u pitanju, tako da baš se radujem tom radu i mislim da će na petak 13. novembru da bude premijera te predstave u Vuku. Da. Dragana, šta se dogodilo sa robom? Od Oficira sa ružom, od tada je ocjenu Jugoslovenske zvezde u usponu, od žene koja je imala, kako neko nekada to lepo napisao, Jugoslaviju pod nogama. Taj neki tihi nestanak sa velike scene i sa velikog platna u našem vizualnom smislu, u smislu te naše percepcije tebe, ti si nestala. Ali ti si u stvari ovde sve vreme. Pa da, uglavnom. Pa sve vreme sam ja radila. Da. Sve vreme, znači igrala predstave, snimala, ali te stvari nisu bile na taj način izložene javnosti. Eto. Da li si ti zadovoljna svojim životom i svojim angažmanom i svojim radom, što je mnogo važnije od onoga kako mi vidimo tebe? Evo, baš smo Saša i ja pričali malo pre o ovom vremenu i šta sve nosi i koliko je teško za umetnike. Kako je vreme i šta sve nosi? Kako je? Pa, znate i sami, znači vrlo je teško. Mislim, za kulturu je potrebno odvajati novac, ali tako, pod jedan. Tako je. Jeste. Ali opet ja kažem, bez obzira na okolnosti, to je uvek individualna priča u pitanju. Znači, ne moraju te okolnosti da budu prepreka, jer neki ljudi u najtežim okolnostima najlepše stvari prave. Ja mislim da su mi glumci s jedne strane malo i krivi za situaciju u kulturi. Pa zato što nekako kolege ne vole da se javno eksponiraju. Mene to ne interesuje televizija, me ne interesuje gostovanje, me ne interesuje i onda se povlače.
I onda mi ocenjujemo da nekoga nema. I onda... U stvari je taj neko tu prisutan na sve vreme. Prisutan, da. I onda se neki drugi ljudi pojavljuju koji nekima smetaju. Kao zašto je ovaj na televiziji, a znaš, nije nešto drugačije. Pa sami su krivi što se ne pojavljuju u nekim emisijama pa ne pričaju. Recimo slušamo nekog Glogovca, Diklića, Miloša Bikovića, mlađih, recimo, nije to problem. Tako da nešto pametno kažu. Tako da mislim da smo mi krivi s jedne strane za cijelu situaciju. E, ali evo što ja mogu kažem, ja čekam, ovaj, znači, uključena sam ona u neke projekte snimanja, međutim, ovaj, čeka se novac da bi se zatvorila financijska konstrukcija. I kada čujete taj odgovor, mi smo sve smo radili što je do nas, sve smo naučili, navežbali, napisali, ali nema para. Tako je. Evo, ovaj, mogu da pomenem, pošto je prilika, Saša i ja igramo zajedno još jednoj predstavi. U pitanju je predstava Kako vreme brzo prolazi po tekstu Branislava Nušića u Slavija teatru. Eto, ona je u subotu 3. oktobra. Tako da mi lepo u subotu odigramo tog Nušića i u nedelju Srpsku bajku. To je to. Dakle, samo da ponovimo ono zbog čega ste došli ovog jutra. Dakle, 4. oktobar, 11 sati, Centar Sava, premijera Hrabri Miljan i princeza Mila. Yes. Tako je. Dođi ti, povedi svoju porodicu i sjajno radi. Hvala što ste bili gosti naša. Hvala vama. Dijana Petrović sada ovde, predstavit će svoje novine Star. Dijana, dobro jutro. Izvoli. Evo novog broja u mojim rukama. Predlažem svima da kupe što pre, jer u novom broju na naslovnoj strani imamo Sašku Karan koji prete smrću zbog Zorice Brunclik, otkriva njen suprug Aleksandar koji kaže i da je njihova ćerka Milja završila u bolnici. Dakle, Saška Karan i Zorica Brunclik na naslovnoj strani, a u novom broju otkrivamo i sledeće priče Brena seli sina u Beč. Brena je odlučila da najmlađeg, to jest mlađeg sina Viktora, pošalje na studije u Beč kako Viktor više ne bi bio u kontaktu sa starletama. Još na naslovnoj strani novog broja imamo, otkrivamo i ko je novi ljubavnik Tamare Đurić, koja trenutno boravi na farmi. Dakle, s kim Tamara zapravo vara svog dečka, pročitajte kod nas u novom broju. A još jedan učesnik Farme, veoma intrigantan, Rade Lazić, o njemu smo saznali da je proganjao Vesnu Zmijanac. Šta Vesna ima da kaže na tu temu, pročitajte takođe kod nas u Staru, u kom imamo i šok intervju Zorice Marković, koja otkriva da je Stanija bolesno zaljubljena u Kristijana. Zorica je prokomentarisala svakog od učesnika Farme, pa šta kaže za lepog Miću, šta Zorica kaže za Maju i kako izgleda, zbog čega se zapravo vratila u Farmu. Naravno, saznajte u novom broju Stara. U novom broju Stara imamo jednu i zanimljivu veoma priču porodičnu koja nema veze evo sa Farmom, a to je otkrivamo veoma interesantnu, šokantnu ispovest oca mladog glumca Aleksandra Radojičića koji kaže Aleksandra i njegova majka su me poslali u ludnicu. Šta kaže otac mladog glumca, zbog čega je njegov sin to uradio? Naravno, u novom broju časopisa Star u kom pored priče sa naslovne strane imate još mnogo zanimljivih informacija o poznatima, a to je sve do sledećeg četvrtka. Brzo će to da prođe, mi ćemo prikupiti još zanimljivih informacija. Čitajte nas. Dobro, hvala ti Dijana što si bila gošća.